Šta? Budim se kad ono neki... A live sam, pazi, da ne treba pričaš. Budim se... Ejel je live. Kad ono... Dobro. Buraz, ispred bandere stoji kombi. Kamion. Kako to? S nekim žicama. Opa, tehnički internet! Kad optički. Ja ono pogleda, oni stavljaju optiku, ljudi, kunevam se! Kunevam Joj. Se! I šta si ti uradio? Otišao odmah na biftek i na mojet, za da proslaviš, a? Ljudi, optike! Pa ja sam to čekao cijeli život, ja već 10 godina plaćam svaki dan za što Zamisli, šta si uradio u taj trenutak, evo reci mi. Plako sam od sreće. Jel si pojao biftek jedan, bogati reci mi. Plako sam od sreće. Ozbiljno si plakao. Plačem, znači, gledam i plačem, ne mogu vjerovat. Jel moguće? Znači, ja gledam i plačem, a smijem Gledam i plačem, a smijem se. Znači, druže, face it level 10 soon. Very soon. Tako da, guys. Joj, Ilija, legenda. Sam ne znam koliko...